Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom. Moje ime je Tatjana Grubač i bit ću sa vama do 18 sati. Uvek negde u ovo doba godine razmišljamo o novogodišnjim rezolucijama i o tome kako da budemo bolji naredne godine. Kako da budemo sistematični u strategijama. Danas razgovaram sa Dejanom Živkovićem, psihologom. Dobar dan i dobrodošli u Popodne sa Tanjom. Dobar dan, bolje vas našao. Prvo, da kažemo zašto mi treba da razmišljamo o tome kako da postanemo bolji. Da li je to uopšte neophodno? Pa, to je jako dobro pitanje. U načelu, to svako od nas treba da proceni u stvari. Da li imamo nekog prostora za unapređenje? E sad, Ja lično vjerujem da svako od nas ima prostora za unapređenje. Ono što jeste problem jeste što većina ljudi, nažalost, ne razmišlja uopšte o tome. To jest, doživljavaju sebi ili zdravo za gotovo, to jest u smislu takav sam kakav sam, ili smatraju jednostavno da nema ni potrebe da se menja ili da rade na sebi. Tako da, imajući to u vidu, naravno da je bilo dobro da svako od nas razmišlja kako je možda bude bolji. U bilo kom aspektu u životu. Nevezano sad da li je to vezano za karijeru, odnosno posao, da li je vezano to za međuljudske odnose, da li je to vezano za porodicu, porodičan život. Tako da, suma sumarom, ako kraj godine, početak nove godine, dobar moment da tome razmišljamo, zato što svi imamo neki osjećaj završetka jednog perioda, početka drugog, tako da pravi sad na momenu sve o tome da se razmišlja. Pošto je ova godina već za nama, pa šta smo uradili smo, ali zato je tu naredna godina da možda popravimo ono što nije bilo dobro tokom prošle. Od čega da počnemo? Aha. Evo, sve ovo što ste vi pomenuli, zapravo i partnerski odnos, i međuljudski odnos, i posao, mi imamo svi problema na svim poljima, samo su nekako srazmerno poređeni, odnosno raspoređeni. Da, pa jeste. Pazite, od čega je bilo najbolje početi, tu uvijek ima dva drugačija pristupa. Jedan pristup jeste počinje od onoga što te najviše boli, a druga opcija može biti počinje od onoga, to je to nekog, na primjer, cilja koji možda možeš najbrže, najlakše da ostvariš, pa da ti to onda daje energiju neku dodatno. Ali suma sumarum, šta god da krenemo da radimo, dobro je samo da krenemo nešto da radimo. Ono što jeste problematično jeste da ljudi budu veoma euforični početkom nove godine i onda postave sebi previše nekih ciljeva, odnosno donesu previše nekih novogodišnjih odluka i onda sami sebe zatrpaju time. Znači, idealno jeste da mi normalno imamo neki spisak ciljeva ili želja, kako god to zvali, ali da onda se bavimo prvo jednim ciljem, pa drugim, pa trećim. Jer ako pokušamo puno stvari odjednom da promenimo kod sebe, ako pričamo, na primjer, o promeni nekoj, onda ćemo biti u problemu i zatrpat ćemo sebe sa previše izazova i onda ćemo dići ruke od toga. Jer to ono što se često ljudima dešava, budu previše ambiciozni i onda sami sebi zbog toga naprave problem. To je na drugi ekstrem. Imamo onaj ekstrem, ljudi uopšte ne postavljaju sebi nikakav cilj i ne rade na sebi. A drugi ekstrem, taj neki pozitivni ekstrem, bude da ljudi u stvari preteraju svemu tome od prevelike želje i onda ne urade ništa. Tako da tu nam isto neka umerenost je potrebna. Da, neka zlatna sredina da uspostavimo balans. A kako mi da detektujemo uopšte na kom polju nam baš škripi? Ako to baš nije očigledno? Jasno. Pa ako nije očigledno, naravno opet možemo dobro sebe da sagledamo, čak da probamo sebe da ocenimo koliko smo zadovoljni. Naprimjer, uzmem moja karijera od 1 do 10, koliko sam zadovoljan. Zatim, ne znam, odnosi sa prijateljima od 1 do 10, slobodno vreme, ne znam, hobi, moje zdravlje. To ne treba da zaboravimo. Nekad se to podrazumeva, u stvari tim trebamo da se bavimo. Podrazumeva se dok se ne razbolimo. Ne, bravo, tako je. Onda, ne znam, odnosi sa porodicom, slobodno vreme koje zajedno provodimo. Čisto samo kod sebe da skoriram, u stvari, da ocenim svoje zadovoljstvo, čisto bi mi bilo lakše, i da vidim onda gde ima prostora za unapređenje. Tako da to je jedan od načina kako mogu u stvari da sagledam. Drugi način jeste, naravno, možda pitam nekog ko me dobro poznaje, da mi da onako... Ako nije zlonameran. Tako je. Znači, nego nekog ko me dobro poznaje, ali ko je dobro nameran, i da mi da feedback, u stvari da mi kaže, ok, šta misliš, šta bi ja mogu kod sebe da unapredim? Ono, kažem toj osobi, na primjer, ej, ove godine želim da radim na sebi više, šta mi ti je predložio, gde ti vidiš kod mene prostor za unapređenje. To je možda lakše ako pričamo o poslu, ali i u privatnom životu također možemo da pravimo neke promjene. Može biti opet neka jednostavna stvar, da smršam, na primjer, ili da se udebljam, ili da popravim svoju formu, šta god, da čitam više knjiga, pa to može biti unapređenje. Kažem sebi, ok, hoću jednom mesečno da pročitam knjigu ili ne znam, jednom na 10 dana, nebitno. Tako da, jedna stvar jeste, znači, način jedan jeste da samo ocenim sebe. Drugi način jeste da pitam ljude koji su naravno dobro namerni, koji će mi dati dobar savjet, onako iskren feedback i koji neće da me štede. Znači, koji neće samo da me hvali, kažu, jao, ti si super, ništa ti ne hvali. Ne. Znači, da pitamo mamu, je li tako? Ako je mama objektivna, da. Mame neće uglavnom da štede, samo pitanje koliko su objektivne, naravno. Ali da, možemo pitamo svako, pa onda mi sami da odlučimo gde je tu stvari ono što mi stvarno vidimo kao pravi prostor za unapređenje.
I sad, kada smo to već detektovali, procenili smo šta su polja na kojima treba raditi, kako da nam ta realizacija bude uspešna. Evo, vi ste rekli, dakle, da ne radimo sve odjednom, nego da idemo ono, baby steps, znači cilj po cilj. I šta nam još treba da bi nam ta realizacija bila uspešna? Pa, jako je tu važno, znači, ako sebi postavljamo neki cilj, sad neću da ponovim onu priču o smart ciljima, ali stvarno to ima smisla. Znači, ako sebi postavljam neki cilj za ovu godinu, ne mogu sebi da postavim cilj da budem srećan. Pazite, ako ću budem srećan, dovoljno da odem u kafanu i da popijem 3 piva, vjerojatno ću biti srećan. Znači, ali to je kratkoročno sreće. To je kratkoročno, tako. I mislim, mogu da pijem svaki vikend, ali opet je kratkoročno. A i postaje skupo. Tako je. A nego, suma sumaru, znači, sama emocije po sebi ne mogu da budu cilj, nego emocije su u stvari posledica nečega što mi radimo ili nečega što mi posjedujemo ili što postajemo. Ali dobro, mi treba i da znamo šta je to što nas čini srećnim. Tako je. To je jako važno. Znači, kod sebe da osvestimo, okay, što ono što će da mi ispuni. Jel dokazano je da u stvari šta nas čini srećnim? Kada primetimo, u ovaj moment, kada primetimo u stvari da smo krenuli na put ostvarivanja našeg cilja. To je pravo ono osjećanje sreće. I to je onda ono osjećanje sreće koje smo mi stvarno, uslovno rečeno, zaslužili. Zato što radimo nešto što je važno za nas i za naš život. Tako da, prvi korak, jedan od prvih koraka jeste da sebi postavimo jasne ciljeve, ciljevi koji imaju veze sa našim životom, ali da ti ciljevi budu kao mini projekat u stvari. Znači, ono, konkretni, jasni, šta hoću da postignem, znači, ne da budem srećan, nego šta da radim, šta da imam, šta da budem, do kad ću da ih ostvarim, da je to do kraja 2023. ili do sredine, da postavim sebi jasne parametre, ako to znači da budem u formi, šta to tabela, znači? Tabela, je li tako? Na kraju krajeva Excel možda pomogne. Ne znam, ako to znači, ne znam, da budem načitaniji u redu, koliko knjiga, koja je vrsta knjiga. Čisto, onako, baš pravi mini projekat da bi mi to onda olakšalo sprovođenje svega toga u praksi. I ako tako doživimo svaki naš cilj, onda u načelu povećavamo šanse da se taj cilj ostvari. I ono što je jako dobro jeste taj cilj podelimo s nekim ko nam je blizak i kom ćemo da se obavežemo da ćemo da radimo nešto na tom cilju. U smislu da mu, ne znam, jednomesečno ili jednom nedeljno. Onda kažem, možemo da ga izbjegavamo ako sve ne ide po planu. U načelu da. Ali što će opet istinskoj previše energije koju možda uložimo u ostvarenje cilja. Ali to stvarno jeste dokazano. Nema puno istraživanja baš u postavljanju ciljeva. Ono, popularna psihologija je prepuna raznih priča koje nisu utemeljene, nego su više nečije anegdote, znači nečije životne iskustva. I pitanje da li to može da se primjeni u svačijem životu. Ali ono što je nauka pokazala jeste da ljudi kada zapišu svoj cilj, postave plan, postave rok i obavežu se nekome da će to da ostvare, povećavaju automatski šansu da će cilj da se ostvari na kraju. Jer kad se nekom obavežemo, onda, bukvalno obavezali smo se, onda imamo te veće, da kažem, stije da sramote ako nešto ne radimo povodom toga. Ali to je iz ega, to nije baš iz one čiste naše potrebe da mi budemo bolji, nego da se ne obrukamo. I to je bolje, zato što ljudi se jako teško menjaju. I to je ono što je problem. Ako pričamo o novogodišnjim rezolucijama i postavljanju ciljeva, ljudi se teško menjaju, jer smo mi bića navike. I teško je onda menjati samim tim navike. Pa koja god da nam je motivacija, makar to motivacija je bilo da se ne osramotim pred mojim kumom, i to je mnogo bolje nego da ne radim ništa. To je ono što je ključno u stvari u svemu tome. A kada kažete da se ljudi teško menjuju, da li možda možemo da krenemo od neke retrospektive, pa da vidimo u redu šta sam ja to promenio u poslednjih 5 godina, da li sam nešto postigao, pa u poslednjih 10 godina, pa onda ako vidimo da smo ipak nešto postigli za to vreme, jedna decenija je jako dug period, ali opet može brzo da nam proleti, možda nam to da neki vetar u leđa da nastavimo tim tempom. Tako je, tako je. Često se dešava da ljudi uopšte nisu svesni šta su sve ostvarili i postigli, kod sebe promenili u proteklim godinama, da li godinu, da li celo deceniji. Tako da sigurno to može biti korisno, čisto kao neko sagledavanje u stvari svega toga, ali i dodatno, što bi se reklo, boostovanje u stvari naše neke energije i samopouzdanja, u smislu da možemo ipak da uradimo nešto. Jel, ako sam mogao ranije da nešto promenim kod sebe, sigurno mogu onda i sada, s obzirom da sam još dodatno pametniji, iskusniji. Tako da, to sigurno može biti korisno. Ono što može biti problematično jeste da ljudi pogledaju i da vide, pa nisam ništa promenio, ali nema ali veze. To ih isto može naterati tako da nešto urade. Tako je, bolje sad nego kasnije. Tako ili nikad. Pa tako je. Tako da, to može biti, znači šta god da otkrijemo o sebi, može biti dobro po nas. Znači, bitno je samo da nas to pokrene. Jel, ključno je pokretanje. Pokretanje je onda nestajanje, naravno. Čini se pokrenu, euforija nas udari, ali ključno jeste u stvari onda da nestanemo i da budemo istreni u svemu tome. Ne da nestanemo u smislu da nas nema, da se pravimo mrtvi, nego da nestajemo sa ostvarivanjem tih ciljeva. Evo sada kada je, recimo, porodica u pitanju, kako tu da postavimo stvari, kako tu da postavimo zdrave temelje? Mi smo svedoci toga da imamo mnogo tih toksičnih porodičnih odnosa, da li u
primarnoj porodici ili u nekoj drugoj koji smo stekli i napravili. Šta znači biti u zdravoj porodici? Pa ima jedna izreka koju sam čuo skoro kad mi se jako dopala. Prepričat ću je, parafrazirat ću je. Kaže ovako, ako vam brak nije stvar koja vam je na prvom mestu u životu, onda baš to i nije neki brak. Tako je? Da. E sad, pazite, ima u stvari puno smisla. Zato što često se dešava da ljudi uđu u brak, ali u stvari nastave da žive kao momci i devojke. Ili se ne povežu dobro. Šta je stvar? Znači, kao bilo šta u životu i na braku, ako pričamo o braku, na primjer, na braku treba da se radi. Na odnosu treba, mislim, treba da se radi. Bilo bi dobro da se radi, ne treba. Ali treba oboje da budu saglasni sa tim, a tu dolazimo do problema. Naravno. E, zato to je potrebno da se otvoreno komunicira. I ono što bi rekli, da budemo otvoreni u vezi svojih potreba, ali otvoreni u vezi svojih nekih briga i strahova. Ali koliko ljudi prećutkuju svoje potrebe da ne bi ušli u neku konfliktnu situaciju? To se često dešava. Nažalost, šta se onda desi, onda prećutkujemo i onda dođemo u penziju i onda se pogledamo unazad i kažemo, ups, šta bi? Tako da, suma sumarum, mi to sve možemo da guramo po tepih, da prećutkujemo, da se pravimo da ne vidimo probleme koji u stvari postoje u našoj porodici, ali uglavnom oni sami od sebe neće da nestanu. Nego će u stvari šta, pre kasne postanu sve veći i veći, a usput će u nama ili u našem bračnom partneru da raste ta neka ogorčenost, neko nezadovoljstvo, koje opet samo po sebi neće da nestane. Znači, neophodno je da mi, budemo otvoreni s našim bračnim partnerom, znači da pričamo o tome i da ne čekamo da taj drugi pokrene priču. To je ono što bude problem. Kao što bi ja bio otvoren, neka bude ona. Super. Dobro, to je opet već pitanje ega, ali tako? Pitanje ega, da, ali koje nam ništa ne donosi. Hajde mi da budemo prvi, hajde mi da svojim primjerom pokažemo da može drugačije. Ali ako mi mislimo, recimo, da a priori nećemo dopreti do te druge osobe sa kojom smo u braku, sa kojom živimo i delimo život, možda onda odustanemo i pre vremena. Međutim, nekad se iznenadimo. Kako ćemo znati ako ne probamo? Pazite, ali to je strah da ćemo, uslučajno da loše prođemo, da nećemo dobiti nazad ono što smo dali. To je strah od neuspeha. Tako je. Strah ćemo biti, od neuspeha ćemo biti odbijeni, da će ta osoba da nas, na kraju počne da nas prezire, ako mi otkrijemo neku našu brigu, razumete, neku našu slabost. O tome dosta piše Bene Brown, ona je svjetski poznata stručnjakinja, najpoznatija u stvari, na temu baš te vulnerabilnosti koju baš ne možemo da prevedemo na srpski jezik, ali ako pojednostavimo priču, poruka vulnerabilnosti jeste da otvoreno pričamo, naravno ne sa svakim, o svojim strahovima i brigama. Možda sa psihoterapeutom. Pa to bilo idealno, naravno, ali i sa bračnim partnerom. Zašto? Pa zato što na taj način nećemo da guramo probleme po tepih, nego će naš bračni partner da shvati u stvari, na primjer, zašto smo nezadovoljni, zašto smo neraspoloženi, zbog čega smo nekad depresivni. Razumete, nema dovoljno te otvorenosti u bračnim odnosima, mislim, naravno ne u svakom braku, ali generalno... Ali uglavnom nema. Tako je, nažalost nema. I umjesto da nam bračni partner bude najbolji prijatelj, ja ne znam kako ga doživljamo, ali ne kao najboljeg prijatelja, ne kako ga doživljamo možda kao neprijatelja, kao, ne znam, poslovnog partnera s kojim imamo posao zvan deca, porodice i slično. Ali u stvari, hajde mi da prvi, mislim mi, kako kažem, znači sad osoba koja nas sluša i gleda, hajde budite vi prvi koji će da kaže svom bračnom partneru, ja želim da nešto menjamo ili imam potrebu. Ali što je to jako važno? Važno je da biramo reči. Znači da to ne bude napadanje, da kažemo je ceo život si mi propastio. Tako nećemo ništa da uradimo. Kako se uglavnom počinje, konstruktivna rasprava. Tako je. Nego u smislu da otvoreno kažemo kako se osjećamo, koju promjenu bismo želeli da vidimo u našem porodičnom životu, u našem braku. I onda naravno da pitamo naše partnere, ok, šta ti misliš? Znači da to bude kao dijalog. Znači da zajednički rešavamo neki problem. Opet kažem, sami od sebe neće da se reše. A ako mi ne krenemo da ih rešavamo, ko će onda? Ali evo, mi sad ovdje pričamo o promjenama i o promjenama koje treba da uvedemo. S druge strane, znamo da bračni partneri kada se upoznaju, kada stupa u brak, da se oni kao individue menjaju godinama i da nekada i zbog toga dolazi do razvoda, zato što su se ljudi jednostavno razišli u pogledima na život, svet, u svojim potrebama. Koliko i te individualne i zasebne promjene mogu biti prosto razlog nekog razlaza? Sigurno da mogu biti. Sigurno da mogu biti ono što je pitanje samo da li te razlike mogu biti prevaziđene. Pa ako su to neke površne razlike, u redu. Ali ako su te razlike, na primjer, u našim ličnim vrednostima,
tipa vama je važna porodica, a meni je važna zabava. Ili vama je važno trošenje, meni je važna štednja. Ili ne znam, vi biste petoro dece, ja bi mi jedan. To je super, jedan može da štedi, drugi može da troši. Da, to bi bilo da. Idealna kombinacija. Ali, šalim na stranu, pitanje je, znači, kakve su te razlike? Znači, da li su te razlike neke površne, pa onda možemo naći neki kompromis, tipa jednom ćemo ići na plenu, drugi put ćemo ići na more, ili su to ozbiljne razlike koje su bukvalno vezane za naše vrednosti, ono za ono što je nama važno. E, ako je problem u vrednostima, onda smo u problemu. Zato što, pazite, ona priča o tome da se kao suprotnosti, odnosno različitosti privlače. Pazite, kad to je se za neke površne odnose. Da, kad se zaljubljamo, da, to nam bude interesantno. Ali na duže staze, nas će te razlike da iritiraju, da nas nerviraju, smetaće nam, zato što ne možemo funkcionisati na način koji nama prijatan. Tako da, suma sumarum, ako su razlike površne, to treba da vidimo da možemo da prevaziđemo te razlike kroz dijalog. Znači da vidimo da možemo da napravimo neki kompromis, neki dogovor i slično. Ako ne možemo, što kažu, bolje srećno razvedeni nego nesrećno venčani. Suma sumarum, i to je uvek opcija. I nažalost, mislim nažalost, ne znam da li je to nažalost, ali kod nas se povećava broj razvoda. Ja ne znam i sam da li da mi, ni mi drago, ni mi nedrago iskreno da budem, zato što u stvari mislim da pre svega žene nisu imale dovoljno opcija i da su ostajale često u brakovima zato što nisu mogle ili financijski da budu nezavisni, ili zbog sramote i slično, zbog drugih tako nekih razloga. Da, sramotu smo nekako prevazili. Da, srećom. Tako da mislim, s jedne strane da je to dobar znak. E sad, samo pitanje, naravno, nikada ne može društvo bude srećno zato što se broj razvoda povećava, daleko od toga. Ali dobro je da ljudi nisu danas spremni da trpe bezrazložno koliko su bili spremni ranije, kad su naši roditelji bili mladi. Tako da, s te strane, to je dobro. Ali ne želim da bude poruka ovoga, ljudi, razvodite se. Ne, bavite se time. Poenta jeste da je brak nešto na čemu može da se radi i može da se napredi i ne treba da se doživi zdravo za gotovo. E, ali ako pomislimo da smo sve što je moguće uradili, ako smo sigurni, onda okej. Okay. Pa dugujemo sebi da barem do ostatak života provedemo srećni ako nismo do nekih zrelih godina. Definitivno. E, sada, kada je u pitanju posao, tu ste vi prava adresa, radite HR raznim firmama, napisali ste razne priručnike koji se tiču self-leadershipa u elektronskoj formi, oni se nalaze negde isto kod vas na Facebooku, ali tako? Mogu se naći na Facebooku, ali najlakše na našem sajtu psiholognovisad.rs. Znači, jedna je reč, psiholognovisad.rs, i tamo mogu ljudi naći, ako ne rešim, 17 besplatnih priručnika, bez ikakve obaveze, ne ostavljaju nikakve svoje podatke, samo kliknu i preuzmu ih sve. Znači, potpuno su besplatni. I evo, šta je glavna poruka tog priručnika? Dakle, ako mi želimo da unapredimo taj posao, mi posao nekad doživljavamo kao neku perifernu stvar u životu, a mi zapravo na poslu provodimo najmanje 8 sati dnevno, to je trećina našeg života, koliko je važno da tu budemo zadovoljni. Mi smo nezadovoljni raznim stvarima, ili radimo posao koji ne volimo, ili radimo posao koji volimo, a nismo dovoljno plaćeni, nešto tu uvek je disharmonično. Da, pa opet, suma sumarum, za to naše nezadovoljstvo, nažalost, uglavnom smo mi nezadovoljni. Mi smo odgovorni, ne nezadovoljni, nego odgovorni. Zašto? Zato što posao nije robija. I to je ono što je ključno. Nego kod nas u zemlji Srbiji posao se često doživljava kao robija i sa poprilično validnim razlozima. Kad posmatramo celu neku našu istoriju, poslovi nisu bili dobro plaćeni, prvo smo imali Turke, onda smo imali komunizam koji ima neke, možda ne baš idealne poglede na posao, pa onda naročito, ako pričamo o napredovanju i o uspehu i o bogatstvu, uglavnom su ljudi se bogatili na neke čudne, neću da kažem ilegalne načine, ali čudne načine, i onda naš narod nekako kao da je postao prilično ciničan i skeptičan iz uspeha na poslu. Ali, to vreme je sada prošlo. I sada posla ima, što je najbolje. Sada, znaš što, evo, kad poredim sa momentom kada sam ja pre 15 godina završao fakultet i prvi put počinio da nađem posao, posla za nekog koji tek završi fakultet, tada uopšte nije bilo toliko. Naprimjer, to, ljudski resurs je HR, koji čim se ja bavim, faktički nije ni postao. Ja na fakultetu nisam čuo taj termin. Taj termin je postao popularan tek kad sam završio fakultet i meni je bilo kao, čemu se tu radi, uopšte nisam znao, nisam imali pravi predmet koji se time bavio, za razliku od toga što danas studenti imaju. Tako da, danas imamo dosta više prilika, dosta više poslova postoji. Tu nam je ceo IT, pa ko je spreman da se doedukuje, da uči nešto novo, može. I suština jeste da, ako smo nezadovoljni, hajde da pogledamo prvo u sebe. Znači, mala ti je plata, dobro, šta ćeš da uradiš? Da možeš da radiš više, da se pokažeš, prati šef, podigne platu, da li da možeš da menjaš posao, da li možeš da napraviš svoj posao. Najlakše je sedeti, kukati i žaliti se.
to ono što je najlakše, ali nažalost to nam ništa ne donosi, nego samo dodatnog kukanja i žaljenja. Tako da sumo moram početi od sebe i videti, ok, šta je ono što mogu da promenim? Da li mogu da promenim znači, posao, da li mogu da se više potrudim možda na poslu, da mogu da pregovaram sa mojim šefom, tražim veću platu ako mislim da zaslužujem. Znači, da poenta, ako pričamo baš o self-leadershipu, jeste da budemo proaktivni. Znači, da ne dozvolimo da okolnosti upravljaju našim životom. Okolnosti će da utiču, naravno, to je neminovno. Ali, šta je ono što mi možemo da uradimo za sebe, imajući u vidu sve ove okolnosti. Kažemo okolnosti su i, ne znam, moj nesrećni rat u Ukrajini. Razumete, to je jedna okolnost koja utiče. Korona je takođe bila okolnost. Korona je bila okolnost koja objektivno utiče. Ali, okej, šta ću da uradim u toj situaciji? Situacija je takva kakva je. Ali ja sigurno nešto mogu da uradim. Mogu da kukam, da žalim, da ne radim ništa, a mogu da tražim neki način da nešto uradim za sebe, da ne bude koliko toliko bolje. Tako da uvek imamo opciju. A naravno, mnogo je lakše kukati se i reći da je neko drugi odgovoran za naš život. Mnogo je nezgodnije preuzeti odgovornost na sebe, a to što preuzimo odgovornost, onda je to, ups, kao, da, izgleda sam ja odgovoran. I ja smo odgovorni, svako od nas je odgovoran za svoj život. Svi mi koji smo odrasli, punoletni, smo odgovorni za svoj život. I to je ono što je ključno. Znači, preuzmemo odgovornost i da vidimo šta možemo da uradimo. Jer, pazite, šta je ključno? Kad mi preuzmemo odgovornost, onda mi preuzimamo i moć na sebe. Dokle god ja nisam odgovoran za moj život, dokle god je odgovorno okruženje, politika, situacija, moj šef i slično, ja sam u problemu. Ja, ako dam njima tu odgovornost, ja sam njima dao moć. I onda nema ni promene i nema smisla da se uopšte menjam. Ljudi uđu onda u tu zamku, da pošto ništa nije po njihovom kontrolom i ne mogu ništa da urade, što bi se menjali, što bi postavili neki cilj, što bi doneli neku novogodišnju rezultat. Ostajemo u toj zoni komfora? Tako je, tako je. A zona komfora u stvari je ono što ja zovem zona problema. Zato što nas uljuljka i onda nas čini statičnima i drži nas tu da jesmo i ne pomaže nam da rastemo. Kada su u pitanju međuljudski odnosi na poslu, većina nas nije zadovoljna ni time i to je nešto što je važno, mada mnogi komentarišu, nisam ja tamo otišao da se družim, ja sam tamo otišao da radim, ali ja se opet vraćam na to da na poslu provodimo puno vremena i da je važno da budemo u nekoj dobroj atmosferi i dobroj energiji. Tako je, tako je. Pa, pazite, objektivno, mi provedemo u stvari najboljih, minimum 8 sati našeg dana na poslu, kad smo odmorni. Tako je, pa se vratimo kući umorni. Tako je, tako je. Tako da, bilo bi dobro stvarno da svako od nas vidi šta može da uradi povodom toga, da bi nama bilo bolje, da bi bilo drugim ljudima bolje. Isto kao i braku. Znači, to je nešto na čemu može da se radi i opet vraćam na tu iskrenu i direktnu neku komunikaciju. Jer to je jedino što može na duže staze da nam pomoga da imamo dobre odnose s ljudima. Naravno, nekad stvarno radna mesta umi da budu toksična. Da li zbog kolega, da li zbog šefova, nekad i vlasnika firme, i nekada stvarno može biti nezgodno. I mi možda smo stvarno okruženi ajkulama, e onda u redu, onda je pitanje dobro, da je neka druga bara, da je neki drugi okean, da mogu da odem. Znači, nekada stvarno pojedinac ne može ništa da uradi, ako su svi na poslu toksični, kao loša atmosfera, šta može jedan zaposlen da uradi? Mislim, možda može da pobegne. Pa, sumo sumano, barem da ne trpi. Ili, ako ne može trenutno da ode, da barem sebi kaže, ok, ja trenutno biram da budem ovde, ali čim nađem nešto bolje, ili čim steknem dovoljno iskustva, iću dalje. E, onda kad tako razmišljamo, onda izlazimo iz onog osjećanja bespomoćnosti. To je jako nezgodno. Ljudi kada se nalaze u lošoj situaciji na poslu, često imaju običaj, što je sasvim prirodno, da se osjećaju bespomoćno. To je moći da ne mogu ništa da promene. Ali pazite, mi u tom momentu čak biramo. Mi nikad ne moramo da ostanemo na poslu nekom. Mi uvek možemo da damo otkaz. Znači, mora se samo umreti i obaviti fiziološke potrebe. Iako ni to ne mora, ali samo se mora umreti na kraju. Čak ne mora se ni platiti porez. Ne mora, objektivno ne mora. Razumete? Tako da mi ništa tu ne moramo, nego mi to biramo. Zašto? Zato što možda imamo kredit i treba plaćamo račune. Imamo dete koji ide u vrtić, razumete? Zato što smo odgovorni. Tako je. I onda ako tako to sebi postavim, to je samo mala promjena načina gledanja na tu situaciju. Ali tom promenom mi ćemo da smanjimo taj osjećaj bespomoćnosti. Možda čak ćemo i da ga eliminišemo. Znači, ja sam tu da steknem dovoljno iskustva, kontakte i onda odu svojim putem. I ako tako razmišljamo, osjećamo se bolje i lakše ćemo da preživimo tu neku nezgodnu situaciju na poslu. Pod uslovom, naravno, ako ne možemo ništa da promenimo ili da našim ponašanjem doprinesemo da se nešto promeni. E, dolazimo do one najteže stvari. Rekli ste da se ljudi teško menjaju, a znamo da je karakter sudbina. I ako mi znamo, recimo, da imamo nezgodan karakter koji nas sputava u svemu, imamo razne neke srećne okolnosti u životu, možda i dobar posao i dobrog partnera i dobru porodicu, ali smo
jako nezgodni i mi nismo dobri i mi treba da se promenimo. Da li je to moguće uopšte? I da li iko ikada došao do te spoznaje, recimo? Pa, znate kako, u načelu možemo. Ja možda neću promeniti moj karakter u smislu neku moju osobinu ličnosti. Tipa, ako sam ja po prirodi impulsivan, pitanje je da li ja sad tako lako mogu da ne budem više impulsivan. Što da je mog temperament. Da budemo impulsivni u sebi. Pa da, ja vam dobijem čire. Tako da mi to nije dobro. Ni to nije dobro. Tako je. Da implodiram. Da, ali šta je tu ključno? Pa ključno jeste da to kod sebe osvestimo. I da osvestimo šta nam ta naša, ako pričamo primjer o impulsivnosti, šta nam ta naša impulsivnost daje. Razumete? To je koliko problem može da nam napravi. Znači, da mi krenemo da upoznamo bolje sebe i da prepoznamo kada, na primjer, ta naša impulsivnost kreće da se pojavljuje. I da se sklonimo iz situacije, na primjer. Ili da se ugrizemo za jezik. Ili da kažemo sebi, ok, jutro je pametnije od večeri. To je samo kontrola. Prema. Tako je. Koliko je ona važna? Tako je. I ona je jako važna. Pazite, ja ne mogu da menjam možda svoju ličnost. Mislim, pazite, pošto ličnost je ono što je nepromenjivo. Znači, to ne do ranih 20, pa tamo ne do penzije. To je ono što smo mi. I može biti nekih manjih promjena, naravno. Znači, kad imamo, ne znam, psihoterapiju, pa puno radimo na sebi. Ali generalno to ono što nas čini nama. I po tome se razlikujemo jedan od drugih. Ali mi možemo da menjamo naše ponašanje. Tako da osoba koja je impulsivna može da nauči da se manje impulsivno ponaša. Znači, ponašanje svi mogu da menjaju. Neki teže, neki lakše. Lako je flegme da ne bude impulsivan. Tako je. Znači, prirodno takav. I ljudi koji su temperamentni, koji su impulsivni, treba da shvate da je ta njihova impulsivnost u stvari dobra stvar za neke situacije. Ti ljudi mogu biti dobri lideri, dobre vođe. Mogu da pokrenu ljude, mogu dobro da rešavaju probleme i da budu dobri u krizama. Ali ponekad njihova impulsivnost možda im se obije o glavu. Onda je važno da oni to osveste koje su to situacije. A da budu svesni sebe kada kreće, ne znam, ako im impulsivnost povezana sa besom, što uglavnom bude tako, a da onda primete taj bes u sebi. Onda kaže, dobro, ajde pričat ćemo sutra o tome. Znate, da budu svesni sebe, to je svojih emocija, i onda mogu da sve kontrolišu svoje ponašanje. Znači, emocija će tu da bude, pa će biti. Ali, hajde da je ne ispoljim na loš način, pa da napravim problem sebi, kao legendarni Zinedine Zidane na svjetskom prvenstvu 2006. godine, kada je udario Materazzija glavom. Naravno, Zidane nije bilo lako, daleko od toga. Ali što hoću kažem, važno je to da možemo da budemo u toku s našim emocijama, jer ako smo ih svesni, onda one neće vladati nama toliko. Nego ćemo imati taj prostor neki malo, zato neku ustanočenu kontrolu našeg ponašanja. Znači, ne emocija, nego ponašanja pre svega. I za kraj granice, koliko je važno da postavimo granice u odnosu sa svima? Pazite, to je jako važno, naročito ovde, u Srbiji i generalno na Balkanu. Znate kako, mi smo generalno kolektivističko društvo, takva smo kultura. Šta to znači? To znači da retko od nas će neko da završi na ulici ako ostane bez posla. Znači imamo drugi ekstrem su Amerikanci, koji su individualistička kultura i ja mislim da to je jedan od ključnih razloga zbog čega ima toliko... Beskućnika. Tako je. Nije tu samo problem u psihičkim poremećajima, kao što je šizofrenija i slično, niti u bolesti zavisnosti, znači toga imamo u drugim državama, toga i kod nas. Nego je problem u tome što ljudi nemaju tu mrežu podrške. I što jednog prosječnog Amerikanca mama i tata neće da prime nazad u kuću. Tako je. Mislim, ono, kao idi, ne znam, s 18-20 idi, završi se školu, fakultet. Kod nas se očekuje da s 30 godina ostaneš kuće. Na kraju kraja imamo te više generacijske kuće, pa su deda i babu u prizemlju, tata s porodicom i u sredini, a gore će unuk da živi. Tako da, to s jedne strane je dobro, zato što imamo tu sigurnost. Imamo taj padobran. Ali šta je mračna strana toga? Pa to što se svi onda jedna drugima mešamo u život. Jedna su te granice u stvari toliko propustljive da nekad i ne postoje. Sad, to je izazov naše kulture, u stvari, zato što naš narod, znači, mi smo veoma gostoprimljivi, hoćemo da pomognemo. To stvarno jeste karakteristika našeg naroda. Mi jesmo takvi. Ali onda očekujemo previše. Kao ja sam ti pomogao, pa hajde uzvrati. Ili podrazumeva se, mi smo nošno deo plemena, ti si naš, evo samim tim, hajde sad ti nama pomozi, iako možda trenutno ne želiš da pomažeš i slično. Tako da, tu je jako važno umeti reći ne. I umeti prepoznati kad nam neku prelazite u neku granicu, previše se mešaju na život i da shvatimo da naš život je naša stvar i da imamo pravo da postavimo granice, što može biti jako bolno. Znači, ako su ljudi navikli da nam prelaze te granice. Ali dobra postavka granice je isključivo da bi se odnos održao i da bi se nastavio. Mi ne postavljamo granice ako hoćemo sa nekim da prekinemo odnos. Tako, to je onda prekidanje odnosa, to nije granica. Ovde je ono šta osoba može da komentariše, na primjer, na našem životu, u šta može da se meša, u šta ne sme da se meša. Tako da, tu je jako važno, isto onako, na jedan smiren i adekvatan način iskomunicirati to.
I reći, ne znam, ajde, ne želim majku, ne znam, ako pričamo o majici, ne želim majku s tom o tome da pričam. To je stvar između meni i moje supruge, na primjer. Pa majka sigurno neće reći u redu, razumem. Da, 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 ali kako onda taktika? Taktika je sledeća. Ponoviti to 10 puta. Smireno, na isti način. To mi psiholozi zovemo tehnika pokvarene ploče. Znači, ljudi nekad nemaju razumevanja, to je hoće guraju svoje. Ali ja bi ti rekla bolje da dete ide na fakultet u Srbiju. Razume, majko? Ali mi smo odlučili drugačije. I ona razume majka. I tako vrtite jedno to jedno nekoliko puta dok osoba ne odustane, a odustaće pre ili kasnije. Tako da to je jako dobra tehnika. Naravno, tako za ljude koji nam se mešaju previše u naš život, prelaze granice, a možda nekad hoće da manipulišu nama. Neću kažem to rade naše majke, ali generalno možda hoće da manipulišu. Mislim, hoće i majke. Znači, to osjećanje krivice. Ovo što je nekako prirodno, verovatno. Ali važno je to da znači, osvestimo kod sebe i ako donesemo stav i kažemo ovde je granica, da se toga držimo. Jer ako mi popustimo, onda nema više granice. Onda se vraćamo na staro. I sad sve ovo što smo mi rekli da li je prilično komplikovano, ali ako se budemo držali redosleda i rasporeda, to može da bude vrlo učinkovito. Tako smo nešto zaboravili, važno da kažem. Pa, u načelu, mislim da smo sve pokrili. Ono što je ključno, jeste samo da ljudi svi znaju, istraživanja, barem sa zapada u Srbiji, nažalost, nemamo takve podatke, pokazuju da ljudi budu veoma entuzijastični u vezi novogodišnjih rezolucija tokom prvih par meseci. I onda nekako... Pa dobro, još smo odmorni, tu negde do 15. januara, pa tu lagano ide. Tako je, tako je. E, šta je važno? Zato je važno da se napravi dobar plan. Znači, plan šta ćemo da radimo, kako ćemo da radimo, kako ćemo da ostavimo taj neki naš cilj. I da to imamo negde onako ili zapisano ili nacrtano na kraju krajeva. Da napravimo kolaž neke naše ove godine ili naših narednih 5 godina. Bilo šta što može nama da pomogne da ne izgubimo fokus u stvari. Pošto lako je postaviti ciljeve. Izazov je istrajati u stvari na tom putu kao ostvarivanju ciljeva. To je ono što je onaj deo što je ključan i ono što je isto jako važno jeste da ne očekujemo da će put kao ostvarivanju cilja biti stalno na gore. Znači, treba da očekujemo i izazove, i prepreke, i probleme. Čak sebe možemo da pitamo kada postavimo cilj, ok, koje prepreke očekujem da će se desiti i šta ću da uradim da ih prevazim. Znači, već u napred da razmišljam o potencijalnim preprekama i odmah u napred da imam ideju šta ću da uradim ako se ta prepreka desi. To također možda im pomogne da budem istrajniji na tom putu ostvarivanja ciljeva. Znači, baš jedan kompletan plan i strategija. Tako je, pošto, pazite, naš život je ozbiljna stvar. I tako treba da mu pristupimo, a ne da dozvolimo da nam se dešava stihijski. Tako je, dakle, nije samo dovoljno reći ja želim da budem srećan, nego treba napraviti, treba prvo detektovati šta je to sreća za mene, napraviti plan, napraviti ciljeve, a onda onaj najteži deo realizacije. Tako je, apsolutno, to je to, to je ključno. Je li imate još nešto da dodate za kraj? Pa za kraj pa ništa, sreća Nova godina svima i neka postavljaju, znači, ne novogodišnje rezolucije, nego ciljeve u stvari. Nebitno da će ih urade sad krajem decembra ili početkom januara, apsolutno nije važno. Neki postavi se jednom maja, bitno da ih postave za sebe. Zato što ciljevi ne samo da su dobri za razvoj naš lični, za razvoj našeg života i posla, nego su jako dobri momentima kada smo u problemu. Jer onda ti ciljevi nam u stvari budu svetlo na kraju tunela. I onda nam oni daju nadu da će za par meseci biti nam bolje. Ali što znamo, zbog čega se trudimo, zbog čega možda neke stvari trpimo. Tako da, ljudi, postavite ciljeve, sad je pravi moment, ali čak i ako zakasnite, nema veze, bitno da ih postavite. To je ključna poruka. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Ja imam samo da dodam da kada je u pitanju postavljanje ciljeva, ne čekate kraj decembra jer kreće retrogradni Merkur 29. decembra. Možda je bolje da to ipak uradite malo ranije. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro.